gospodine Obradović, u utakmici sa Bayernom prilično bitna za vas posle, da kažemo, jednog težeg perioda u kojem se, Partizan nalazi sa tako. Da, pa bitno je kao i sve ostale utakmice koje će biti bitne do kraja sezone. To je veliki dilema ako želimo da postane konkurentni u ligi sa tim nekim ciljem koje smo imali pre početka, to je sigurno da treba da učinimo sve da dobijemo tu utakmicu. Bayern je veoma dobra ekipa, u ovom trenutku najbolja skakačka ekipa u Euroligi, valjda su drugi po ofanzivnom skoku, treći po defanzivnom. Tu sve počinje i tim koji u zadnjih pet utakmica šutira izvredno tri poena, negde na 40% su timski. Sve utakmice koje su dobili bili su na tim procentima, ubacili nekih 12 šuteva na tri poena kad su dobijali, a kad su gubili bili su na 7-8, tako da i to je nešto veoma bitno i naravno da smo pripremajući ovu utakmicu vodili računa o tome i dali sve ono što je neophodno da bi ih sveli na te neke proseke koji su bili za njih takvi kakvi su bili kad su gubili utakmicu. Šta Partizan treba da uradi, odnosno da promeni u odnosu na ovaj neki prethodni period da bi izgledao onako kako biste videli? Ja bih volao da igram utakmicu kako smo igrali jedan ogroman deo u Bolonji. Sa velikom željom, sa borbenošću. Imali praktično utakmicu, veoma lako se dobije, ali zahvaljujući nekim greškama smo izgubili. Znači da nema tih grešaka, da borbenost bude na nivou kako je bila protiv Bolonje. I to je bilo to, ništa specijalno ne treba se uraditi, samo da se vratimo na način igre kako smo igrali, znači agresivno i da postoji ta jedna ogromna želja koja je naravno uvek veoma bitan faktor. Kakav je zdravstveni bilten, da li se Uroš Trifunović vratio treninzima? Ne, Uroš još uvek nije počeo trenirati, nismo želeli da rizikujemo, želi smo da obavimo sva ispitivanja, da dođemo do saznanja zbog čega mu se desilo to što se desilo. Ono što ja znam to je da je sve u redu i da će verovatno početi poslove utakmice da se vrati treninzima. Imam još jedno pitanje. Da, izvolite, izvolite. Pričali smo eto sad da je Partizan u težem momentu, forma je onako prilično pala i protiv Splita se možda došli do najniže tačke u ovom trenutku sezone po pitanju te forme. Šta mislite da je uzrok toga ili koji su glavni uzroci toga? Odigrali smo veoma lošu utakmicu od Splita. To naravno ne umanjuje način na koji Split igrao i igrali su izuzetno pametno, strpljivo i zbog toga su dobili utakmicu. Ali naravno, kad se priča o kvalitetu dva tima, tu su neke stvari veoma jasne, ali to je košarka još jednom se pokazala da motivacija, želja je nešto što je presudno u sportu. Mi smo odigrali veoma slabu utakmicu, šutirali katastrofalno 4-31 za 3 poena. Od toga je bilo i dosta otvorenih šuteva. I to je u redu da se kaže, ali kako god, to je valjda neka utakmica koja je pokazala sve neke najgore stvari koje su moguće da se desi jednom timu kao što je naš. Razočarenje veliko, ja sam to već rekao i nadam se da se to nikad više neće ponoviti, najiskrenije.